Danas imam tu čast da najavim našu najistaknutiju i najuspješniju džudistkinju Milicu Nikolić. Milice, dobar dan, poštovanje i dobrodošla u Judokasta. Hvala vam, dobar dan. A da ne persiram. Hvala ti. Da. Možemo. Prije svega da ti još jednom čestitam odlazak na olimpijadu. Ovo je tvoja druga olimpijada. Kaži mi kakav je osjećaj po drugi put biti u društvu najboljih? Pa ja to ne doživljavam tako. U principu, prvi put olimpijske igre otišla sam dosta pod nekim stresnim okolnostima i malo je ta i korona i cijela ta situacija oko korone dosta je uticala stresno i bilo je jako neizvesno do samog kraja, tako da sam ja te olimpijske igre, ne znam ni da li sam doživjela na pravi način, tako da ja iskreno sada znam otprilike šta me čeka, ali neću sebi da to predstavljam sad da li sam drugi ili prvi put na olimpijskim igrama, prosto idem kao da nisam nikad ni bila i tako da želim da se prepustim tom osjećaju nečeg nepoznatog i novog i da uživam u svakom trenutku. Kako se razlikuje taj period koji je iza nas i odnosno prošlost i sadašnjost, kad ima publike i kad nema u sali, ali ogromna razlika, da li to utiče na tebe, da li ti je lakše da se boriš pred publikom ili kad nema publike? Borila sam se u raznim okolnostima, pogotovo to tokom korone je bilo vrlo neobično, jer mi se nikad nije desila situacija da budem u sali koja je potpuno prazna, a to je se desilo na olimpijskim igrama gdje nije bilo nikoga na tribinama i imaš dva borilišta gdje je potpuna tišina, gdje se čulo, znači, svaki uzdisaj, svaki pokret, svaki korak na strunjači se čuo toliko jasno i bilo je neobično, mogu da kažem, ali meni je prijao taj osjećaj zato što prosto, kako da kažem, ja sam osoba koja ne voli da je uvek u centru pažnje i onda kad osetim i tu publiku koja je previše i koja navija i gde prosto buka, zna to nekada poremeti pažnju, tako da meni uopšte te okolnosti nisu smetale. Kad odlazite za Pariz, ostalo je još nekih 15 dana otprilike do Da, početka. ostalo je do 27. se ja borim. Prva ekipa ide 24. nas troje sa našim trenerima. Posle dolazi, ja ne znam ko je u drugoj ekipi, treća ekipa, ovi što su teškaši, mislim da tu je Kukolj mislim da je Žabićki Kukolj, da. Sad svakako definitivno bit će i drugačije, pogotovo što je i Francuska, judo živi tamo, naravno najviše posjetilaca bude upravo u Parizu. Tako da nadamo se da neće uticati to toliko na tebe, ta buka i galama, i da ćeš uspjeti da ostvariš tu najsjajniju medalju za koju se zapravo svi nadamo da ćeš osvojiti. Da se vratimo na početak, kako je počelo to sve kod tebe? Ti si evo već nekih 10 godina na IGF turu, ali da se vratimo još nazad. Kad si prvi put kročila u salu? Prvi put 2002. godine. Moj prvi klub je bio Zvezda i to sam počela više na inicijativu roditelja, jer sam uvek bila neko ko je mnogo manji od svoje generacije fizički. Krenula sam u prvi razred sa 12,5 kg, što je 13, što je tada bio svima šok. Ideš u prvi razred, nemaš ni 13 kg i onda su u drugom razredu odlučili da me upišu na judo. I ja sam otišla tamo, prvo imala sam otpor prema tome jer sam to zamišljala kao negde gde ja treba se bijem sa nekim fizički, a pritom ja privatno i generalno kao osoba nisam konfliktna i ne volim okršaje, tako da sam imala otpor prema tome, ali kada sam videla da je to ipak mnogo suptilnije, gde nema udaraca, gde je sve stvar tehnike, kretanja, gardova i koordinacije, odmah mi se dopalo, jer i krenuli su rezultati od starta. Mislim da je to jedan od bitnih faktora koji je mene zadržao u judu, taj osjećaj da ti nešto ide od ruke i da si u nečemu jako dobar i prosto od prvog momenta, od prvog takmičenja meni je prosto krenulo, počela sam uzimati medalje, počela sam budem najbolja, znači ne da uzimam medalje, nego da godinama budem najbolja u Srbiji i u svojoj kategoriji, u kategoriji iznad svoje, tako da
to je nešto što me i nosilo kroz taj judo, taj osjećaj da prosto to mi ide od ruke i da sam tu stvarno dobra. Kad smo već kod kategorije, planiraš li da se pomjeraš za kategoriju naprijed ili ostaješ u 48? Da, to je jako dobro pitanje koje ja vodim već u svojoj glavi 4 godine. Ja sam planirala i posle Tokija da promenim kategoriju, da idem do 52, ali na inicijativu Nemanje. Nemanja je moj trener, Nemanja Petrović. Mi smo se dogovorili da je meni zaista ta kategorija u tom periodu odgovarala, da sam postala jako dominantna u tom trenutku i onda smo odlučili, pošto je Pariz bio za 3 godine, da produžimo do 48. Tako da sada posle Pariza sigurno ne ostajem u 48. Ovo je poslednje takmičenje u 48. Za 52, mislim, ako ostajem i u judo, idem do 52. Naravno, ne želim da donosim sad niti velike, niti daleke planove. Za početak, meni je jedini cilj i plan Pariz. Posle Pariza lako ću ja sesti sa svojim trenerom, sa svojim okruženjem i porodicom i doneti odluku koja je najbolja za mene. Dotaćemo se još malo početka. Sjećaš se prvog treninga, prvog takmičenja i prve osvojene medalje? Da, sećam se. Ja se sećam svega. Inače, mene ljudi iz mog okruženja i zovu Judo Base, zato što ja sve znam. Znači, imam u glavi podatke svih mečeva, pa i svojih. Prvi meč mi je bio u Sremskoj Mitrovici i tamo sam odradila prvi meč sa svojom tada, u tom trenutku nisam znala da će mi to biti, ali tadašnja večita rivalka iz mojih pionirskih dana, to je Anita Sakal, i pobedila me tog dana, ali ja sam na kraju bila treća i na svom prvom takmičenju posle mesec i po dana treniranja ja sam uzela medalju, ali ja sam bila toliko razočarana tom medaljom, jer sam očekivala ipak, stvarno, da budem prva, kao to se meni podrazumevalo da ja kad nešto radim u tome budem najbolja. I prosto ja sam tu medalju nisam htela ni da uzmem, to se sećam. I onda su me jedva naterali da uopšte uzmem medalju. Tako da eto, to je bilo moje prvo takmičenje. Zanimljivo. Od tad nastavljaš taj šampionski niz i osvajaš zlata. Pa nastavljam šampionski niz u osvajanju medalja, jer sam kasnije naučila da prihvatim tu bronzu, da je to zaista veliki uspeh. Kad sam počinjala, meni se podrazumevalo u školi petica i u judu samo zlato da su uspeh. I sve ispod toga mi nije bio uspeh. A vremenom čovek shvati da su i druge stvari uspeh i onda malo, nije to spuštanje kriterijuma, nego prosto shvatanje da je život nešto sasvim drugo i da je realnost nešto sasvim drugo. Tako da i bronza je posle postala uspeh na nekim takmičenjima. Kako si do sad zadovoljna, evo recimo ovom tekućom godinom od početka pa do sad izlazila si na jako puno takmičenja, bilo i medalja i jako puno borbi. Do sad mislim da nije nigdje izostao barem plasman. Pa iskreno ovom godinom i nisam zadovoljna. Čak i ne toliko rezultatski. Rezultatski ja sam mogla da popravim neka takmičenja za nijansu ili čak svetsko je trebalo je bolje, ali prosto godina je bila takva i počela je tako da ja generalno nisam dobro funkcionisala ni van strunjače i bilo je tu nekih dosta događaja van strunjače koji su se mnogo odrazili na mene, odrazili su se dosta na moju psihičku stabilnost i na to da ja prosto nisam mogla na treninzima da budem niti fokusirana, a onda je krenulo i zdravlje mi nije bilo baš najbolje, konstantno neke prehlade, virusi i onda prosto bez kontinuiteta u treningu nemam odakle da crpim ni samopouzdanja, nemam ni odakle da crpim moment kada se meč lomi da prelomim u svoju korist. Tako da prosto falilo je da kažemo, što bi rekli, neki žara, a meni, ja bi to više nazvala prosto nekog kontinuiteta u trenažnom procesu. Jesi li jurila rang listu ili samo izlazila radi bodova i radi da ostaneš u tom kontinuitetu borbi? Pa ovo pitanje je baš onako kompleksno. Ne juri se to jedna stvar. Mislim, nisam jurila konkretno jednu stvar, ali bilo je 10 stvari koje su, mislim 10, ali 5 stvari sigurno koje su bile bitne i zbog kojih sam ja morala da održim kontinuitet izlazaka na takmičenje, iako u nekim momentima čak nisam ni želela da izlazim na takmičenje, koje mi možda u tom momentu nisam bila spremna dovoljno,
ali prosto morala sam da izlazim na takmičenja zbog održavanja prvo na rang listi, naravno, jer u kategoriji sam u tom trenutku smo Andreja Stojedinov i ja, koje obe jurimo kvalifikacije za olimpijske igre i naravno da mi je bilo bitno da održim se tu da jesam, a to je među tih prvih 5. A onda sam imala drugu ambiciju, a to je da nekako uspem da uđem u tih 4 do 5 nosioca, jer sam računala da će biti dosta manje devojaka kvalifikovano u mojoj kategoriji za olimpijske igre i mislila sam da ću time uspeti da budem slobodna prvo kolo, ali se na kraju ispostavilo da se u mojoj kategoriji kvalifikovala 31 devojka, što je onako, nikad se nije desilo do 48 da bude toliki broj kvalifikovanih devojaka, samim time u tom cilju, ajde da kažem cilju, ali nekoj toj ambiciji nisam uspela jer sam trenutno 6. Jesam nosilac, ali i da sam bila i 4. što je bio moj neki cilj, generalno opet ne bi bila slobodna prvo kolo jer previše kontinentalnih kvota pokupljeno baš u mojoj kategoriji. Tako da opet biti nosilac, ne mogu kažem, to mi je bio još jedan od tih ciljeva, to je bio taj neki 3., 4. cilj da kažem, taj sam cilj ispunila. Ostala sam u nosiocima i mislim da je moja strana žreba, eto tako kažem, sticajem okolnosti i Božije volje, ispala je dobra. Sad za olimpijske igre moja strana žreba je dobra, čekamo da vidimo koja će biti prva 2 kola, tako da ni ne razmišljamo o tome, ali naravno svi koji su nosioci podsvesno gledaju i na kojoj su strani žreba i sa kim. Pošto je naš sport takav i ne može da se planira naredni korak, možemo prvu borbu da isplaniramo donekle, ali dalje ne. Da li imaš možda nekoga za koga se konkretno spremaš? Ko je tvoj najveći rival? Ne, iskreno da se konkretno spremam sada za nekoga ne, zato što sve te devojke koje su trenutno na rankingu, imam mnogo određenih mečeva sa njima i nekako, neću kažem da ih znam u dušu, jer to onako zvuči previše prisno, ali poprilično dobro ih znam i pogotovo i sa kampova i u njihovim lošim danima i u dobrim danima i na takmičenjima. Sa nekim devojkama imam određenih takmičarskih 10-ak mečeva, ako ne i više, tako da mislim da što se tiče analize svojih protivnica, mislim da tu ne treba više od toga detaljisati, prosto sve sam ih osetila dovoljno dobro. Spremam se da budem najbolja verzija sebe, čak ne toliko fizički, jer fizički ja sam manje više uvek dobra. Sad mi je najbitnije to da budem ja mentalno dobra i da budem ono što kažu ljudi stabilan u glavi, u stvari to nije stabilnost, to je prosto da ti poslažeš sve u svojoj glavi, da ne osjetiš niti preveliki pritisak, a da sa druge strane ne budeš ni previše opušten. I to je ono, da se tačno nađe balans svih osjećanja i da tog dana dozvolim sebi da osjetim svaku emociju, da je ne krijem i da ne bežim od nje, a sa druge strane da je prigrlim i da sa njom odradim najbolje što mogu. To znači biti najbolja verzija sebe. To znači da ne prikrivam svoje mane kojih imam, kao i svaki čovek. Svaku emociju koju osjetiš tog dana je normalna, samo trebaš prigrliti i tog dana najbolje moguće funkcionisati i izvući iz nje ono što može pozitivno. Pa makar to bio i neki strah koji ljudi misle da je negativan, u stvari ne mora znači nužno da je negativan, može se usmeri vrlo dobro tog dana, da bude i pozitivno. To je svakako bilo i moje naredno pitanje, ta mentalna snaga, koliko je ona važna, pored naravno fizičke snage i kako se ti konkretno spremaš, ajde recimo sad i fizički i mentalno? Pa priprema mentalno, ja inače imam i psihologa, već godinama radim sa psiholozima, u posljednje vreme radim sa Marijom Srećković, ona je psiholog olimpijskog tima Srbije. Iskreno, pripremam se, da kažem, ne mogu kažem da se sa njom pripremam jer se sa njom ne viđam svaki dan, ali ona mi je jedan od ljudi koji me usmerava i daje mi smernice, ona mi je kao neki putokaz da ako u nekom trenutku ovog perioda nisam bila na dobrom putu, prosto me vrati na pravi put ako sam počela da razmišljam da nešto ne ide dobro ili da se preispitujem, to ona me uvek nekako vraćala na taj pravi put, tako da imam psihologa naravno, ali pored toga radim i svakodnevno na tome kroz neke bezazlenije momente koji nekima deluju bezazleno, od tog momenta da ja ustanem, odem na trening i osjećam se jako neraspoloženo i ne radi mi se taj trening i onda sebe
ubedim, nateram i uverim da prosto izvučem iz sebe da mogu da odradim taj trening i čak izvučem i pozitivno da budem pozitivno u svemu tome, da ne bude samo da ga odradim. Jako mi je bitno da trening uradim, jer odraditi trening to me onako zvuči kao otaljati nešto, a kada uradim trening to znači da sam uradila ono sve što je bilo do mene 100% fokusirano, tako da kroz taj fokus, da kažem, vežbam svoju psihu, jer fokus je nešto što se vrlo lako izgubi i vrati, prosto kao i motivacija, to nije konstantna stvar i ne može biti konstantna stvar, tako da to vežbam bukvalno tim svakodnevnim sitnim trenucima, momentima treninga, čim osetim da mi je fokus otišao, da već razmišljam o nečem drugom, da ne želim da budem prisutna možda na tom treningu u tom momentu, odmah sebe vraćam i usmeravam kroz neko, ne kažem pozitivno razmišljanje, ali kroz neko pozitivno ubeđivanje sebe. Posle takvih treninga, kakav je osjećaj? Da li se osjetiš lakše, da li se osjetiš bolje, u smislu došla si nikakva, izašla si, oznojila se, odradila si, dala si svoj maksimum? Pa, da li se osjećam bolje ili lošije? Ja generalno se i pre takvih treninga osjećam isto kao i posle takvih treninga, jer u principu svaki taj trening je meni samo jedan, pa ne, više nije ni stepenik, to je baš onako jedan maleni korak i ni ne razmišljam o tome da sam sad odradila veliki ili mali posao. Smatram samo da sam odradila ono što je bio zadatak i cilj tog dana, tog trenutka, tog sata. Tako da prosto kao kada zadamo sebi danas moram da odem do prodavnice, da kupim reci to, posle toga idem kući, spremim to. Prosto ne mogu da budem zadovoljna nakon svakog treninga kao da sam uspela ne znam ja u čemu. Ja sam zahvalna da kažem, mogu da kažem bolje reč, da sam zahvalna na svakom treningu koji završim i da ja izađem iz treninga zdrava, prava i da sam uspela da ostvarim neki cilj koji smo trener i ja zadali meni. Tako da zahvalna, meni je ispravnija reč, a zadovoljna sam rezultatima kada se naprave. A kako se fizički spremaš, kako teku pripreme? Matija je juče spomenula da ti je on glavni sparing partner, pa hoćeš li... Matija je neko ko i meni, eto, ja kažem, ja u klubu mnogo volim svoju decu, mislim, mi smo tako dosta povezani, ja treniram u Beogradskom i dosta sam vezana za tu decu generalno, ali Matija je neko, kada sam ja došla, tad je bila Rakovica, to je sad Beogradski, mislim, isto su deca u pitanju, to je bilo dete koje je bilo osuđeno da radi sa mnom, to je bilo pre olimpijskih igara u Tokiju i on je bio tako osuđen da bude meni žrtva, zato što je bio tako mali i tako je još bio onako, baš je bio dete. Ja sam bila normalno mnogo fizički dominantnija od njega i mislim da tih 2 godine dok je on meni sparingovao, da je stvarno prošao jedan ozbiljan test volje i želje da ostane u ovom sportu i da napravi nešto veliko, jer kada dođeš, ja znam po sebi, kada radiš sa nekim seniorom, ja sam recimo imala tu situaciju s Jovanom Rogić, da kad radiš s nekim koji je senior, već oformljeni i mnogo jači od tebe fizički, to je stvarno svaki dan igra živaca i te želje, da li uopšte želiš to, jer prosto dobijaš, kako mi kažemo, nenormalne batine i ne možeš ništa niti da plasiraš, niti da uradiš što si ni pomislio, prosto je nemoguće. I onda se osjećaš tako beznadežno. Tako da kad se to prođe, ta neka, da kažem, tortura, po znacima navoda, mislim da iz takvih tortura izlaze veliki šampioni. I tako da eto, Matija je sa mnom to prošla. Sad je u toj situaciji Bojana Savić. Ona je isto tu s nama u klubu, mlada devojčica, kadetkinja je. Tako da eto, i pred njom ja verujem da će ona isto napraviti velike rezultate. Samo treba da se sve to poslaže i u njenoj glavi, a i u njenom životu. Matija je to iskoristila na pravi način, tu je i kadetska evropska medalja, tu prošli vikend i za juniore uzeo srebro, također nadamo se sad i na narednim takmičenjima da će nastaviti taj niz i da će biti još uspješniji. A kako generalno teku pripreme, pored Matije i Bojane, kako se spremaš? Pa Nemanja i Miško tu su treneri u klubu i iskreno ja od kada sam došla da radim sa njima,
ne razmišljam preterano o treninzima i to je prvi put u mojoj karijeri, pošto ja eto sad imam 30 godina i dok nisam došla sa njima da sarađujem, večito sam imala taj problem kako šta da treniram i uvek sam ja sama sebi smišljala i organizovala treninge, jer je prosto takva bila situacija, jednostavno da se sad ne unosim u detalje, ali uvek sam sama sebi smišljala i planirala treninge, sve. I onda sam prvi put došla u okruženje gde sam ja okružena sa trenerima koji sve razmišljaju umesto mene. Prosto, čak mi je bilo i čudno u početku da ja ne moram da razmišljam šta ću sutra trenirati, s kim ću raditi i gde ću raditi. Tako da i sad je takva ista situacija. Mi smo već u decembru manje više imali smo neka, da kažemo, 2 scenarija što se tiče i takmičarske sezone, a što se tiče i trenažne sezone. Tako da je to sve već dosta bilo napred određeno što se tiče i kampova nekih, odlaska u Japan, gde smo proveli pola juna u Japanu i bili smo na juniorskom trening kampu, sad pred Pariz, i cilj je da posljednjih 3 nedelje provedemo u Beogradu, da budem stacionirana, da imam svoj mir, da odradim maksimalno dobro pripreme koje se privode kraju i doveli smo još dodatnih par sparing partnera, tu je u pomoć uskočili su Maša i Steva iz Partizana. Maša je meni stvarno prijatelj već, ja mislim, 15 godina, ni ne brojim, tako da ona mi je uvek tu našla kad mi je trebalo. Tako i ovog puta, evo sad pred olimpijske igre, zaista poslala je svoje takmičare da tu budu, da sparinguju zbog borbi, jer prosto u klubu malo imamo problem, malo deficit sa sparinzima za mene, jer sitna kategorija, ženska, jako je teško naći adekvatnog sparing partnera koji radi taj tip judo. Tako da zaista sam zadovoljna sa svim kako teče. Opet kažem, neću ništa da pričam, ja uvijek sačekam ono posljednji trenutak dok nek prođe vaga da kažem da je sve prošlo kako treba, pre svega zbog nepredvidivosti povreda i nekih okolnosti i realno iz života van strunjače, svašta uvijek tu čovjek može se desiti koje stvari ne može predvidi do poslednjeg trenutka, tako da za sad je sve dobro, tako ću da kažem, neka tako ostane i to je to. Kako je bilo u Japanu, koja je razlika između evropskih kampova i kampa u Japanu? Čuo sam da nema zagrijavanja, da se samo pokloni i odmah ide tuča. Da, pa dobro, ja sam u Japanu bila dosta puta, čak sam jednom, to uvek kažem, jednom sam bila sama na 40 dana u Japanu. Znači, to je bilo za mene jedno strahovito iskustvo u svakom smislu te reči, koliko pozitivno, toliko jako negativno, jer biti sam u Japanu sa Japankama, da dođeš tako kao da si pao sa kruške, ne znaš šta te čeka, bez trenera, bez sparinga, jako je bilo teško i konfuzno meni da se uopšte adaptiram na taj tip treninga prvi 20 dana samo. Znači, dobila sam isto strašne batine u smislu, čak ne toliko fizički koliko se osjećaš toliko nemoćno da te svaki put neko baci na tehniku, a ti ne možeš ni otpor da pružiš. To je meni bilo fascinantno. A sad kad smo bili, prosto ja sam već znam šta me čeka u Japanu, imam neko iskustvo iz Japana i otišli smo tamo, bili smo sa izraelskim prvim timom ženskim, sa njima smo u dogovoru bili tamo u isto vreme i išli smo sa njima na različite univerzitete, tako da mnogo mi je značilo zato što sam pustila da radim svoj judo, jer na našim kampovima, OTC kampovima i po Evropi, generalno dosta je tu nabijeno sujetom, pogotovo među ženama. Među ženama ti mečevi na kampovima su dosta tenzični, napeti i mnogo je sujete tu prisutno, jer treneri gledaju, uvek neko radi tu scouting, uvek se to sve posmatra i uvek gleda šta ćeš da uradiš da neko nešto ili ne pročita ili da te neko nešto ne povredi. Previše su to mnogo na snagu, mnogo su jaki mečevi i, kao kažem, manje si slobodan u tim mečima, a dok u Japanu to je drugačije, tu ja nemam direktnu konkurenciju nikoga i onda sam ja slobodnija i da padnem i da bacim i da se okrenem i jeste to puno mečeva brojčano, kad se pogleda 10 do 15 mečeva, ali to ne može se uporedi sa 5-6 mečeva na nekom ovako kampu, jer nije toliko snage utrošeno u jednom meču sa njim. Jesi li stigla da obiđeš Japan? Kakav je Japan?
Pa ja kad odem u Japan, ja se uvijek trudim da ga obiđem, zato što Japan, mislim, ne Japan, ali Tokio, jer nemamo vremena za nešto više. Obiđemo u Tokio ono, te neke, da kažemo, poznatije znamenitosti, jer obići Tokio generalno ceo, to je nemoguće, mora se ovdje turistički pre svega, a ti da treniraš 2 puta dnevno i da ideš da obilaziš Tokio, nemoguće, stvarno je van svake pameti. Tako da, stigneš da obiđeš neke te stvari koje su onako popularne, poznate. Ako si tu 15 dana, računaš u svojoj glavi imam 2 vikenda, i za 2 vikenda upakuješ što je više moguće da vidiš stvari i da odmoriš malo u toj šetnji nekoj obilasku. Je li teže trenirati ili obilaziti Tokio? Kako? Je li teže obilaziti Tokio ili trenirati? Pa, ja mislim da ne može se uporediti. Naravno, ja bi turistički otišla u Tokio iskreno da ga obiđem na 20 dana i to je uživanje. Mislim, stvarno uživanje, ali trenirati tamo, ja recimo uvek to kažem, sad možda ja nekima ću zvučati da pričam nebuloze, ali meni u Japanu mnogo lakše pada da treniram nego u recimo Srbiji prema mom planu i programu koji ja imam u klubu. Nekako su moji treninzi u Srbiji mnogo intenzivniji i fizički naporniji. Možda su u Japanu mentalno iscrpljujući zato što traju treninzi malo duže, 2,5 sata, ali nekako ja uvek gde dobijam najveće i najgore upale mišiće i da se jedva oporavim od treninga, to je upravo ovde u Srbiji, tako da recimo u Japanu nisam dobila ni jednu upalu mišića. Eto primjera. Kako izgleda jedan njihov trening? Jedan njihov trening, pa ja generalno sam najviše provela vremena na Teikyo univerzitetu, ali sad ovo što smo imali prilike da obiđemo druge univerzitete, uglavnom je slično zagrevanje. Njima je zagrevanje tako lagano, to je neki uvek niži intenzitet, neko valjanje, rolanje, skakutanje, ali sve to tako kroz neki lagan intenzitet i oni vole da puste muziku na zagrevanju i to je tako kod njih specifično. A posle toga kreće ono uči komi u mestu, pa onda ide u kombinaciji sa nage komijem bacanjem, ili umesto uči komije gore puste zagrevanje kao, mislim, uči komi u parteru, radi se i onda se kreće ili od ne vazi se kreću borbe, par borbe bude dole i onda se naravno podižu gore i onda u tači vazi idu borbe. Zavisi, to baš ono imaju različite koncepte treninga u tači vazi, tako da sve zavisi, ali uglavnom traje to po sat i po vremena, to u tači vazi borbe. Kad smo već kod putovanja, koja ti je destinacija ostavila onako najveći utisak? Obišla si cijeli svijet, tako da siguran sam da si stigla i da obiđeš i pored sale Da, i grada. jesam. Pa znaš kako, meni, dobro, Tokio, ajde da kažemo, to je druga dimenzija i to svi izdvojimo zato što stvarno totalno drugačije ljudi funkcionišu. Od momenta kako izađeš iz aviona ti već osjetiš da je nešto drugačije nego igde gde si bio. Ali za mene sad možda, eto, ja volim najviše da izdvojim, to je Taškent. Ja toliko volim tamo da odem i ja volim taj grad generalno i te ljude tamo i u Uzbekistanu. To su tako ljudi i normalni i fini i kulturni. Mislim i prvo zemlja jedna od, da kažem, jeftinijih generalno tamo da možeš i da obiđeš i da vidiš. Mnogo je čista zemlja, nema kriminala, nema ništa. Meni je Taškent uvek nekako, sad ne znam da li je to do toga što tamo napravim rezultat ili ne znam šta, ali Taškent mi uvek ostane tako u lepom sećanju. Eto, Taškent bih izdvojila i recimo Pariz ne volim kao grad, ali za Pariz me uvek vežu lepe uspomene i onda eto, kad mi neko kaže Pariz, uvek me asocira na moje najbolje rezultate generalno i na neke najlepše doživljaje što se tiče judoa, jer to što ja doživim tamo u Parizu na takmičenju i kad sam osvojila jednu i drugu medalju, meni je to bilo nešto što mislim da nikad neću zaboraviti, zaista. Kako balansiraš između privatnog života i, da kažemo, profesionalnog sporta? Pa dobro, ja sam to vremenom naučila da hendlujem. Postoje ljudi koji su tu godinama uz mene. Imam par ljudi s kojima sam ceo život tu, imam prijateljicu koju imam preko 20 godina i prosto ja imam tako mali krug ljudi sa kojima funkcionišem. Generalno
Nemam društvene mreže, ne zato što ja sad nešto bojkotujem današnji stil života, ne naprotiv, mislim da na društvenim mrežama ima se vidi svašta zanimljivo i korisno i edukativno, ali prosto nisam tip koji želi da se ističe na taj način, niti da sebe reklamiram, prosto kao što sam rekla i na početku, ja sam takva, ja volim da sam dosta nekako i senke volim da radim i ne volim da upadam previše nekome u oči, tako funkcionišem, a i same te društvene mreže te previše vuku da se baviš tuđim životima i onda ja prosto, to je nešto što zagušuje i moju energiju životnu i onda me to ne privlači, a moj privatni život ja uvek usklađujem prema judu. To je prosto usklađeno prema tome, ja imam podršku za to cele svoje okoline, ljudi već znaju, svi iz uže, šire porodice, o klubu neću ni da pričam, naravno, oni, bukvalno mi svi dišemo kao jedan i svi znamo šta nam je cilj, ne mislim samo moj cilj kao moj, ali generalno cilj nam je na nivou kluba da napravimo najveće rezultate, tako da njih ne treba ni da naglašavam. Tako da svako ko je bio u mom životu ili je trenutno u mom životu zna kako ja funkcionišem i ljudi vrlo lako nekako, ne kažem prilagode, ali uđu u kolosek sa tim i kapiraju i imaju razumevanja. Koje su omiljene aktivnosti van judoa? Kako se opuštaš, kako vrijeme provodiš? Pored, naravno, Omiljene aktivnosti, pa nemam ja sad puno da treba da kažem da letim, ne znam, da idem da iskačem iz padobrana i takve varijante, ali recimo šta volim, volim da čitam psihološku literaturu, to sam generalno počela da radim sa neke 21-2 godine, kad sam počela primećujem gde sam najtanja, da kažem, u judovu, i onda sam počela da se bavim time na sebi, a onda sam kasnije shvatila da me to zanima na mnogo dubljem nivou i da želim da pomognem i drugima i odlučila sam se da prošle godine upišem psihologiju i da budem jednog dana da završim to. Mislim da ću, kad mi se malo karijera stiša i malo intenzitet takmičenja smanji, mislim da ću to završiti vrlo brzo i da se okrenem sportskoj psihologiji, jer mislim da imam dosta tu moć govora da pričam sa mlađim ljudima, pošto nemam da kažem deca, to su sve mlađi ljudi koji vrlo dobro sve razumeju, samo treba da im se kaže na pravi način. Tako da, eto, to je nešto o čemu uspela sam se pronađem te kasnije. Sa 18-19 godina nisam imala pojma da me privlači psihologija, ali kasnije kroz sport sam spoznala da imam taj neki kvalitet i to nešto unutar sebe, da umem da prenesem ljudima kako treba da misle i da se osjećaju, jer verovatno iz tog osjećaja empatije prema drugim ljudima ja to uspevam da iscrpim, da se svakome približim na pravi način. Da li imaš neku literaturu da preporučiš? Pa nemam sada ništa konkretno, trenutno sam u materijalu koji učim za fakultet, mislim trenutno sam stvarno u tome, fazon učite niže kognitivne procese, mislim šalim se, ali trenutno sam stvarno u tome i fokusirala sam se na to i mislim ne toliko fokusirala koliko na treninge, ali od literature trenutno samo to čitam, tako da kad završim sa svim time onda ću moći da se vratim onome što sam generalno radila i pre, ali generalno svaka popularna psihologija koja se čita, ja mislim da u svakoj toj knjizi ima nešto pametno se pročita. Ne mislim da sada treba ljudi da odu i da čitaju samo popularnu psihologiju, ali mislim da u svakoj knjizi, ako neko osjeti potrebu da je kupi, da je pročita, sigurno sam, barem sam ja tako, uspela da iz svake te knjige izvučem barem jednu pouku koja mi je pomogla. Pa mislim, evo, i kad smo bili deca, prva knjiga koju sam u životu pročitala, koja je imala snažan uticaj mene što se tiče tog psihološkog momenta, na primjer Mali princ, koji neko će reći da je to bajka, to nije bajka uopšte, ili knjiga Alhemičar, to su neka najosnovnija literatura koja čak ne spada ni pod psihološke knjige, a toliko može da izvuče jednu snažnu pouku da čoveku totalno promeni način viđenja celog života, tako i kroz sport može da ti okrene potpuno razmišljanje, tako da eto, ne mogu da kažem sad konkretno neka knjiga, na svakoga neka knjiga može da odjednom probudi u njemu nešto što nije ni znao da ima. Da se vratim samo
jedan korak unazad. Što se tiče društvenih mreža, da li ti primijetiš u sali kod mlađih kolega da ima neke zavisnosti, da nisu dovoljno fokusirani i skoncentrisani na trening i generalno na stvari kojima se bave? Da li misliš da utiče to na njih? Pa ne mislim, zašto ne mislim? Zato što onaj ko hoće da trenira i ko je stvarno posvećen tome, mislim da ne postoje ne društvene mreže, mislim da ne postoji ništa što može da ti odvuče fokus. Tako da ne mislim da, ja prva nemam društvene mreže, ali ne želim da propagiram taj stav da su društvene mreže ili provođenje vremena na telefonu uzrok toga da te nešto odvraća ili odvlači pažnju od treninga. Sigurno sam to nije uzrok. Uzrok leži mnogo dublje, uzrok leži u porodičnim nekim vrednostima, uzrok leži u samom tom vaspitanju, uzrok leži u samodisciplini, u kontroli sebe, u tome da prepoznaš kada ne radiš nešto kako treba i ako nisi na pravom putu, a opet sve se to svodi na to kakvi su nam temelji vrednosti usađeni, jer ako nemamo dobre temelje, mi ne možemo da prepoznamo kod sebe da nešto ne radimo kako treba. Borci su malo specifični po tom pitanju. Oni više njeguju tu neku i vrijednost i da kažem i porodičnu vrijednost i znaju da poštuju i trenera i starije i one koji su iznad njih i kolege. A što nisam, ne kažem, znači ne generalizujem u drugim sportovima i nije baš tako slučaj. Viđamo i po gradu i svuda da djeca koja su baš u borilačkom sportu, koja su odrasli i žive taj sport, da su dosta i smirenija i usmjerenija i da kažem nekako zdravije razmišljaju. Slažeš li se sa tim? Joj, pa ne znam, to je moja generacija, da, bilo je tako i bilo je više poštovanja prema trenerima, prema starijem sparing partneru, prema nevezano da li ima rezultat bolji od tebi ili ne. Sada to se dosta menja i mislim da opet to je neki trend koji se prati, to opet ne znam sa čime veze, ali to je neki trend koji se prati da sam ja centar svega, da sam ja najbolji, da sam ja naj i da ću ja biti nešto naj. I prosto iz toga sledi manjak poštovanja prema drugima. Ja ne vidim to sada, ne bih to separatisala da li je to borilački sport ili ne, jer onda mogu da navedem primere iz UFC-a i MMA gde ljudi se ponašaju krajnje bahato i primitivno i prosto, možda čak i više nego ozloglašeni fudbaleri. A sa druge strane, ja znam i u judo isto takvih ljudi koji su i bahati i prosti i rade neke stvari koje nisu prigodne za sport. A onda isto mogu da navedem druge primere da znam divne ljude iz drugih sportova kao što je fudbal, kao što je rukomet, odbojka, da ne pričam među košarkašima, isto upoznala sam dosta dobrih ljudi, onda tekvondo da imamo dva sjajna primjera iz Srbije, Milica Mandić i Tijana Bogdanović, to su devojke vanserijski, kulturne, obrazovane, inteligentne. Stvarno mislim, danas u današnje vreme ne bih povezivala taj neki nivo poštovanja i kulture sa sportom, jer sam ja kroz judo nekako u posljednje vreme viđam mnogo nekulturne dece i dece koje nemaju nikakvo poštovanje ni prema trenerima, ni prema starijim sparing partnerima, da na primjer dešava se da ja uđem u salu gde se nalaze deca koje su mlađe od mene 10-15 godina, gde ne priđu da se jave meni, što meni ne vređa to mene uopšte, niti se ja tu smatram uvređeno, samo se setim sebe kad sam ja imala 15 godina i kada uđe u salu neko ko je kao Miloš Mijalković bio, ja ne znam da li sada pamte to generacije, ili Mara Kovačević, kada oni se pojave, ja bukvalno pritrčim tim ljudima da se javim i da mi je čast ošte da me pogledaju i mi pruže ruku. Tako da danas se to nije više na tom nivou kao što je bilo najiskrenije. Danas deca pravi idole prema tome ko ima koliko pratilaca na društvenim mrežama, a ne prema tome ko je šta zaista uspeo u životu. Tako da, zato kažem, ne bih ja to vezivala za sport, iskreno.
tvoja zadnja rečenica, nadovezat ću se na nju. Ti si neko ko nema društvene mreže, a mnogima si uzor. Mnoge djevojke koje su i bile ovdje, moj sagovornik i generalno ljudi koji prate Judocast profil, su upravo tebe istakli da si im uzor. Ko je tvoj uzor bio? Da, ja imam često to pitanje kad mi postave ko mi je bio uzor i onda obično sad odgovorit ću da ja nemam uzora i onda će reći ljudi da ona je gorda. Ne, nisam gorda. Ja zaista nemam uzora i ne vodim se time da imam uzora zato što pre svega to nije ni hrišćanski, a u duhu moje vere nije da imam uzora. Ja imam ljude koji su meni inspirativni i to su ljudi koje ja mogu da sretnem i u svakodnevnom životu. To može da bude random osoba na ulici koja je pritrčala da pomogne nekome i mene će to da inspiriše tog dana kažem pa što nisam to ja uradila, vidi kako je to lepo, kako je ta osoba plemenita. I onda ja ne mogu da nađem idola niti uzora ni u kome, ali mogu da pronađem inspiraciju ljudima kad urade nešto što ja recimo ne kažem da li sam ikad uspela u životu, možda nisam u tom trenutku radila i onda sam u fazonu ovo je stvarno za svaka čast. Eto. A sutradan ta osoba može uradi nešto ružno i da prosto više me ne inspiriše tim svojim postupkom. Tako da ja nekako gledam da iz ljudi izvučem inspiraciju, da me inspiriše s dobrim delima, dobrim postupcima, nekim izgovorenim lepim rečima, mislima. Tako da nikad nisam bila, eto, kad sam bila mala, ja nisam imala nikad idola i uvek kad bi me neko pitao kao mala, nisam znala dam pravi odgovor i govorila sam prosto, pa nemam. Ali onda sam vremenom shvatila, u stvari, ja i ne treba da imam idole. Svakom čoveku može se nađe inspiracija i svako može nešto da ti kaže ili da uradi, da te ostavi prosto bez teksta, da te oduševi, da kažeš kako bi ja, ovako ja trebam. Tako da, eto, to je moj odgovor o tome da li imam idola. A koliko ti znači ova podrška i da kažemo što si ti nečija inspiracija? Pa znači mi da budem nečija inspiracija. Ne mogu kažem da mi ne znači zato što se ja trudim da ne samo da govorim to, da treba deca da rade ovako ili onako. Ja zaista takav život živim i svi koji su u mom okruženju i bližem i daljem okruženju i kome čak i ovlaš poznaje, vrlo dobro znaju da se čvrsto držim nekih svojih principa i ubeđenja i da ne odstupam od toga i same discipline, što se tiče od tih banalnih stvari, spavanja, kako jedem, kako treniram, kako gledam na sport i kako gledam na život i kako gledam generalno na međuljudske odnose, zaista se trudim da svojim delima uvek pokažem da kako bi trebalo da se radi i ja sebe nadograđujem kroz tuđa dela isto tako, ali ja svojim delima želim naravno i volim da sam nekome inspiracija, jer bilo bi mi poražavajuće da nisam, to bi značilo da pre svega nisam dobar čovek, a meni kroz sve ovo judo što sam prošla i pravila rezultate, uvek sam na kraju dana i pored te medalje osjećala se ispunjeno ako znam da sam prema nekome ispala u redu, korektna, dobra, učinila nekome nešto, mnogo me to više čak i ispunjavalo te medalje. I imala je trenutaka u životu, kao većina ljudi, naravno da nekome nesvesno ili nenamerno nešto uradim loše. Mene to bukvalno je znalo toliko da izjeda, da to meni utiče na svakodnevno funkcionisanje. I zato kažem, mnogo mi je bitno da težim tome, da budem takva osoba kakva želim da ne samo se predstavim, nego i da osete ljudi oko mene da zaista jesam to. Ti si neko ko svakako i vrijedi kod nas i jedna od tih svijetlih tačaka u našem društvu i kroz sport i kroz kulturu i svakako drago mi je da si ti ta osoba na koju djeca mogu da se ugledaju, da ih inspirišeš i da nastave da slijede tvoj put. A reci mi kako se pripremaš, da li imaš da kažemo te neke rituale recimo pred sami ulazak na meč, kako se tu pripremaš?
Da, ja mislim da ne postoji sportista koji nema makar jedan ritual. Znači, to sam sigurna, ali dobro, ajde, ostaću rezervisana, ne znam, ali barem sve ove sportiste koje ja poznajem vrlo dobro znam da imaju rituale, čak većini znam tačno i koji su im rituali, tako da i većina ljudi oko mene zna koji su moji rituali, pogotovo ljudi koji su sa mnom u sobi na takmičenjima. Ja znam, recimo, ja sam najviše vremena po takmičenjima provela sa Jovanom Rogić i to je devojka koja poznaje svaki moj ritual i naravno da ih imam. Iskreno, ne pričam javno o tome, ne krijem ih, ali nije ni da pričam o tome javno. Osoba koja me zna i koja provodi sa mnom vreme odlično zna koji su to rituali. Ne bih sada izdvajala ni jedan, jer prosto ja sam takva osoba, jako sam pedantna u svemu što radim, pa i u pripremanju za put na takmičenje, pripremanju noć uoči takmičenja i volim da je sve to tako, neću kažem po pesu, ali nekako da sve to bude posloženo u moje glavi po redu, da bi ja imala utisak da će se i sutra to tako sve posložiti kako treba po redu, jer to je prosto taj neki efekat koji ti sam isprovociraš u sebi, da će i sutra sve biti baš tako kako i tekle sve te pripreme, sve išlo kako si ti isplanirao. To ja volim, prosto takva sam osoba. Što je najgore, mnogo puta se u karijeri desilo da svoje rituale ne uspem zbog spoljnih faktora, da ispoštujem, i u početku me to jako remetilo. Znači, tako me to izbacivalo iz koloseka da ja ne mogu da se do takmičenja uđem u svoj onako štos, ali vremenom sam naučila da funkcionišem u tom nesavršenstvu, da kažem, tako da ima nekih ključnih rituala koji se uvek pridržavam, ali prosto postala sam fleksibilnija što se tiče nekih stvari, jer nekad se desi kasni let, nekad stignemo na dan vage pa sve je tako navrat na nos, nekad se desi na kontroli kimona ti ne prođe kimono, nekad se desi nisi skinuo kile na vreme, trčiš u posljednji minut, 2, 10, mislim, svašta se dešava, tako da sad svoje rituale prosto prilagodim samo tim stvarima, postoje ti ključni koji ne zavise ni od čega i to je to. Koliko ti je važna uloga tima i trenera? Jasno. Pa u mojoj karijeri ja sam stalno kuburila nešto sa timom i trenerima i nekako sam uvek unutar sebe imala osjećaj da to nije to. I godinama pokušavajući se pronađem među nekim ljudima i među nekim okruženjem, počela sam da stičem utisak da je problem u meni i to je dosta se odrazilo na moje generalno samopouzdanje u životu. Ne mislim čak na judo koliko ovako, jer sam prosto mislila da ne pripadam nigde i da je problem u meni. I tako sam, dok nisam prosto sticajem okolnosti, ne znam, tako je Božja volja bila, da sretnem, mislim, ja Nemanju znam od pre, naravno, ali nisam znala da je on u trenerskim vodama, niti sam imala pojma da je u Rakovici u tom trenutku bio trener. I mi smo se nekako povezali pred Olimpijske igre u Tokiju i počelo je vrlo spontano da mi sarađujemo. Čak nismo počeli da sarađujemo u kontekstu da on meni trener, nego više mi je bio neko ko mi izlazi u susret gde ću da treniram, jer ja sam njega zamolila da meni treba pomoć, jer ja nisam imala gde i nisam imala s kim, a on je u tom trenutku imao dosta mladih momaka koji su meni bili odličan sparing partner i nekako smo malo po malo i kad su prošle Olimpijske igre mi smo nastavili, ja sam tamo nastavila da idem, imali su oni klubske pripreme, bila sam pozvana i vremenom ja sam shvatila da je to, da Nemanja meni potpuno odgovara kao trener i kao čovek. Koliko god da kad nas neko gleda sa strane ljudi pomisle da se mi stalno svađamo, ali to prosto čak nije ni svađa, mi imamo, takvi smo karakteri, on i ja smo vrlo temperamentni i vrlo lako planemo, ali to on i ja ne doživljavamo kao svađu, dok ljudi oko nas to doživljavaju vrlo burno. A mi smo samo prosto izrazimo naše emocije na malo burniji način, malo se tu, kažem, raspravimo i to je to i mi uvek nastavimo gde smo stali. Tako da sa njim i sa Miškom, on je drugi trener u Beogradskom, zaista imam dobar odnos i ja mislim da ta sala, ja ne znam da li bih uopšte trenirala u tom prostoru, u toj sali, pa čak ne bi tamo išla sigurno da nema njih dvojice.
jer nekako su njih dvojica baš onako dobar tandem i su tu energiju nekako i svoju različitost su preneli, eto tako na nas, kroz tu svoju dobru energiju i sva deca, svi funkcionišemo kao jedan, tako da meni je ta ekipa koju mi imamo, eto već ja s njima već skoro 4 godine, zaista nema cenu. Mislim da me to i vuče i održava u tome da ja ostanem u judu i to me motivisalo da ono, ne znam uopšte ni kako bih otišla iz juda da želim. Ti si sad sa treninga, je li tako, prije ovog razgovora si došla Da. kako je bilo na treningu? Kako izgleda A na jedan treningu. Ja ovaj kažem, kada imam ja jedno dete malo u klubu, mali Laza jedan i on je sada tako, ja uvijek volim kad dođem u klub, ja uvijek pitam decu kako je bilo na treningu i svi mi odgovore dobro. I ja taj odgovor ne volim. I onda tako ima jedan ta mali dečak, koga ja mislim da može da stvarno da može bude jako dobar. I kad god mi priđe, mi se javi, ja kažem kako je bilo na treningu, kaže dobro. Ja ga uvijek tu presečem, ja kažem ne smiješ da mi kažeš dobro. Na treningu nije bilo dobro, nego je bilo jako. I onda ja tako njemu ponovim 5-6 puta i sad kad god ga pitam kako je bilo na treningu, jako. Tako da mene kad neko pita kako je bilo na treningu, to da li je bilo dobro ili loše, nije bitno. Bitno je da je jako. Mislim, tako da šalim se, ali da, najbitnije je da bude jako na treningu i da se odradi ono što treba, da se da 100% sebe, tako da bilo je jako. Da li si imala možda nekad tokom karijere neki neobičan savjet od trenera i da ti je to pomoglo u borbi? U borbi? Pa ja ne znam koliko meni pomoći ima u borbi kao u borbi, dok se dešava borba na takmičenju, ali ima puno naravno saveta koje dobijam pre borbi, posle borbi, posle poraza, posle pobede. Mislim, ne mogu stvarno sad uzem i da izdvojim jedan savet, ali čak i ljudi koji su mi prošli kroz život i koji mi se nisu zadržali sad kao treneri, uvek sam imala od nekoga čujem pa makar i jednu rečenicu koja je bila na mestu i stvarno od koje sam mogla da se ili motivišem ili podignem ili da poverujem ponovo, tako da ne mogu da izdvojim stvarno sad konkretno neki savjet. Koji ti je omiljeni moment na tatamiju? Odnosno da kažemo borba i rezultat, da objedinimo pitanje. Pa imam ih više, nemam jedan. Možda najsnažniju emociju da sam osetila, to je bilo kada sam, da kažem, najsnažnija emocija, to je kada sam osvojila drugi put zlato za mlađe senjore na evropskom. Tad sam osetila stvarno snažnu emociju, jer godinu dana pre toga sam isto bila prva i te prve godine sam se bila iznenadila više nego što sam uspela se radujem tome. A te druge godine sam zaista uspela se radujem jer je bila jaka konkurencija i tog dana sam tukla 5 devojaka koje su svih sad 5 tih devojaka je na ovom IGF turu i imaju trenutno evropske medalje za seniore i svetske. Tako da u finalu sam primjer radila sa Puprekom koja je do 5-2 devojka u prvih 5-6 na svetskoj rang listi. Tako da taj dan Martinez je bila, Gilijazova. Tog dana mi je baš bilo onako i znam da sam tako imala, mislim, neverovatan dan i to je bilo, da kažem, sjela najjači izliv emocija tog dana. A isto bih izdvojila na drugom mestu Pariz, kad sam bila treća u Parizu, gde ja bukvalno nisam znala šta me snašlo tog dana, jer to je bilo, ja ne znam koliko ljudi u publici tog dana, to je bilo prepune tribine i ja kada sam pobedila Figueroa u borbi za bronzu, mislim, ja sam bila potpuni outsider te godine, 2016. Tek sam se pojavila, nisam ja bila neko od koga se očekivala. I ja znam kad sam nju pobedila da ja sam ostala u šoku, znači to mi je bilo, eto, da kažem, taj moment i ovo što sam rekla za evropsko, ostale medalje, da, bude sreća, bude sve, ali i to prođe, nije to sad nešto da zadrži toliko dugo, tako da ova dva momenta bih izdvojila. Da možeš da se vratiš unazad, recimo na početak svoje karijere, šta bi rekla mlađoj sebi? Pa rekla bih da se ne nerviram toliko, jer ja sam večita osoba koja se nervirala oko postupaka drugih ljudi oko sebe, oko stvari na koje ne utičem ja direktno. Nervirala sam se oko nekih okolnosti koje su mi se dešavale, a to su sve stvari koje bi se desile na ovaj ili onaj način. Tako da to ja nerviranjem nisam mogla ni da sprečim ni da popravim.
Tako da bih sebe samo, eto, da mogu da vratim vreme, rekla bih sebi da se stvarno manje nerviram i da naučim da više uživam u svemu onome što mi se dešavalo, jer sad kada pogledam iz ovog ugla mislim da nisam dovoljno uživala i mislim da sam trebala više da osetim svaki taj trenutak, svaki taj moment, pa i taj poraz i pobedu i da se više saživim sa tim i da osetim sve to i da ne prolazim ja mimo tih momenata. Nekako takav utisak sad iz ovog ugla imam, jer zbog svog nekog tog perfekcionizma previše sam preispitivala i svaku pobedu i svaki poraz i uvek je to bilo nešto sa rezervom prihvaćeno i uvek je moglo bolje i uvek je trebalo više i nekako izgubiš taj moment radovanja trenutku. Tako da eto, to bih se posavjetovala. Kako je judo tebe oblikovalo kao osobu? Pa ne mogu ja to da kažem, to će najbolje reći ljudi oko mene kako me oblikovalo. Ja verujem da me i dalje oblikuje, stvarno, jer ja mislim da ja još nisam zaustavila sa svojim, nisam stala sa oblikovanjem sebe, jer neko će reći 20-25 godina ti si zreo, jesi ti možda porastao, ali da sazriš u sportu, sazrevaš non stop. Ja evo sebe kad uporedim i sa prošlom godinom sam sazrela, kad uporedim sa pretprošlom, a verovatno i sledeće godine kad se uporedim s ovom reću da, pomerila sam se dosta. Tako da taj proces još traje. Ne znam kako me oblikovao, vidjet ćemo na kraju svega ovoga. Šta te najviše pokreće? Najviše me pokreću dobri ljudi oko mene i ogromna ljubav koju dobijam od svoje porodice, što, mislim, većina to ljudi govori, nisam ja jedina u tome, samo što, ja mislim, svakog čoveka pokreće ljubav, mene pokreće ta neverovatna količina ljubavi od moje porodice i od nekih mojih najbližih ljudi kojima ja mnogo verujem i za koje bih uradila sve što je u moje moći da uradim. Tako da to je za mene pokretač. Ja kada izgubim neku osobu do koje mi je mnogo stalo u životu, ako mi ode iz života, to mene jako poljulja i tako da ne postoji druga stvar koja bi me pokrenula nakon tako nečega kad mi se desi. Tako da je definitivno ta ljubav prema ljudima i tih ljudi prema meni. Kako vidiš razvoj judoa u Srbiji, odnosno generalno na našim prostorima? Nedavno ste dobili novi prostor na Košutnjaku. Da li misliš da će generalno sportistima to pomoći da stignu te neke rezultate ajde kažem, i vi koji ste trenutno aktivni i koji su prošli takmičari postavili? Da li Pa vidiš... mi možemo sada da se vratimo unazad kad je prvo ovu priču započeo i Beka, Miloš Mijalković. Tad su mislili da to ne može se prevaziđe, on je tad bio pojam za sve nas. Nakon njega pojavili su se Jovana Rogić i Kukolj, to je bio još jedan talas gde su ljudi počeli da uzimaju neke Grand Slamove, što mi nismo znali da je to moguće da se pobede ti ljudi vani, ti Rusi, mislim Azeri, ti Koreanci, ko su ti vanzemaljci. Pa onda posle njih je krenuo talas nas mlađih, to smo Majdove, ta generacija, ja, Strahinja, Žabićka, to je taj neki talas gde smo mi pokazali da to može i na nekim manjim uzrasnim kategorijama se uradi, da na seniorskom nivou može se bude konstantan godinama, da možeš da stvarno konstantno dobijaš ljude iz prvih 10 na svetskoj listi i to je postalo nekako posle nas, cele te generacije, nešto običajno, tako da taj talas stvarno ide i mislim ja gledam po ovoj sad ova mlađa generacija dokazuje da ti u kadetima možda budeš predominantan već. Mislim, to je za nas iskreno bilo malo pojam, oni su dokazali da ti sad već od kadeta možeš da kreneš i da budeš predominantan u Evropi i svetu, što mi nismo uspevali da sazrimo tako brzo u tako malim godinama, nismo imali takve možda mogućnosti, oni sad imaju. Ta sala je otvorena, bili smo na otvaranju, zaista izgleda nestvarno. Ja sam bila u mnogim centrima u svetu, ne kažem, verovatno da ima bolji centara i videla sam, ali ovo je stvarno jedan od najboljih koje sam ja videla na ovim prostorima i bilo bi šteta da se to ne iskoristi na pravi način. Ja verujem da će Savez, da će ljudi u Savezu znati da onako investiciju kako smo dobili, to onaj prostor, da iskoriste na pravi način i da
deca shvate da mi takve uslove nismo imali, da smo se mi snalazili pomoću štapa i kanapa i gde ćemo trenirati, gde ćemo raditi teretanu, u judu i da ne pričamo u kakvim salama smo trenirali, tako da ono je nešto što, ne kažem da će to da napravi šampione, ja samo mislim da to ova generacija treba da iskoristi i da iskoristi svoje maksimalne mogućnosti, jer može trenira u normalnim, da kažem, to su samo normalni uslovi, pošto smo mi stariji trenirali u malo nenormalnim uslovima, po mom mišljenju. Tako da ovo nije ništa, nikakav luksuz. Ja zaista mislim da su ovo samo normalni uslovi koji treba maksimalno da se iskoriste. Imamo jedan talas mlade dece gde ja vidim 5-6 sjajnih potencijala koji ne da će da dostignu naš uspeh, ja iskreno mislim da će to se prevazići. Mislim, bez da nekoga uvredim od starijih i čak i sebe ne vređam, zaista mislim da u ovakvim uslovima gde su izjednačeni sa strancima, znači uslovi su im potpuno izjednačeni kao tamo nekom i Francuzu i tamo nekom Rusu i tamo nekom Koreancu, Brazilcu, potpuno ne vidim razlog da se to ne iskoristi, da se iz ove dece izvuče mnogo više nego iz nas. Složio bih se, ova djeca su sjajna, pun potencijal, imaju i stvarno rade vrhunski i baš sam skoro gledao rang liste, baš ih dosta ima, ono top 10-20, a i ovi što su ispod, svi osvajaju medalje, svi su na postolju, stvarno rade. Slažem se, ja sam isto, ne mogu da kažem, pa taj talas mlađe generacije iskreno je krenuo od generacije devojaka koje su 2000. godište, 99. 2000. Pre toga nije to bilo tako da su juniori kadeti bili toliko dominantni. Osvajalo je se, osvajao je Majdov, Strahinja, Tintor, Tea, Sara, bila je ta generacija koji su osvajali, ne kažem, ali ne na tom nivou, nije bila ta dominacija, koliko je ovo sad. Ovo je baš onako jedna dominacija gde mi idemo na evropsko za kadete i juniore i ne vraćamo se bez 4-5 medalja. Mislim, to je stvarno onako, nama je sad to postalo, ljudi nekako pristupamo tome olako, umesto da mi to iskoristimo i da tu decu usmerimo, da to bude sutra 4-5 sigurnih seniorskih svaki put evropskih medalja. Tako da oni i tekako, ja mislim da naše granice neće pomeriti, nego naravno da će prevazići. To je bila poenta priče, kao što smo mi prevazišli granice jednog Beke i jedne Mare Kovačević, zašto oni ne bi prevazišli naše granice? To ne umanjuje naš kvalitet ili uspeh, to samo pokazuje da smo mi na pravom putu. I ja bih voljela da ostanemo na tom pravom putu, da se ne iskvari nešto, jer obično kad se previše nešto hvali, obično se iskvari, tako da ja uvek volim da malo ćutim i da to sačekam da se sve izdešava, a iskreno volela bih zaista, jer ja krenem prvo od judo kluba Partizana, od našeg beogradskog judo kluba, preko novosadskog, Crvena zvezda koja uvek ima neki pogon dece koju dovede i koju imaju, tako da ja ne vidim razlog zašto oni neće biti bolji od nas. Čak sam sigurna o tom. Svakako to bi bio i vaš uspjeh i vaše dosadašnje rezultate bi to diglo, jer samim tim bili su na vašem putu, pratili su šta radite vi, imali su tu privilegiju i mogućnost da vas gledaju u sali i da zajedno sa vama i rastu i da kažem, kupe neke fore i fazone koji će im naravno donijeti te medalje. Kaži mi, nakon karijere, nadam se da će to biti, da ćeš ostati još jedan olimpijski ciklus, pa možda čak i još jedan, ne znam šta. Nećemo se previše šaliti. Vidiš li sebe... Ne, znaš kako, ja ne želim da, ja sam uvek neko ko je pravio daleke planove i uvek sam razmišljala mnogo daleko u budućnosti i onda sam vremenom shvatila da naravno trebaš imati krajnji cilj u svojoj glavi, ali onda bude negde uvek po strani i da ispunjavaš te neke kratkoročnije i jasnije ciljeve. Trenutno mi je u glavi stvarno Pariz i možda to sad zvuči kao previše, sam opterećena, ne, nego prosto neću da preskačem stepenice. Trenutno sam na tom stepeniku i trenutno mi je fokus na tome. Kad se to završi, i tekako ću videti da li imam želje, volje da nastavim dalje, da li osjećam potrebu da sam ostala nešto sebi dužna,
to mi je najbitniji taj osjećaj. Ako osjetim da sam sebi ostala nešto dužna u ovom sportu, da, ostaću. Bitno mi je da se osjećam zadovoljno i ispunjeno u okruženju u kom treniram, jer ako to ne budem osetila ili osjećala, ne bih se zadržala sigurno u judu. Zato kažem, tu je mnogo faktora koji će da utiču na to koliko i da li ću se zadržati. Ja sa ovim trenutnim stanjem, okruženjem, nemam povrede, nemam ništa, naravno da bih volela, ali kažem, ne želim da tako daleko planiram. Trenutno imamo ovaj cilj, Nemanja i ja ćemo vrlo lako sesti posle svega ovoga, podvući crtu, videti šta dalje. Dalje sigurno znam da 48 neće biti, a što se tiče same karijere vidjet ćemo, pružit ću sebi šansu verovatno do 52, probaću, ako ide, prosto nemam percepciju. Ja sam s tim devojkama radila na kampu, ali opet, kamp je jedno, takmičenje je totalno nešto drugo, ne mogu da pravim predikcije kakva ću biti u 52, to moram da osetim, moram da prođem na takmičenje, da vidim kako se ja tu snalazim, jer to je totalno drugačiji judo. Tako da za sad je plan ovo, pa ćemo da vidimo posle. Što se tiče 5-2, ti se i pokazala već u Beogradu na Evropskoj ligi. Tu si imala 2 meča, čini mi se, je li tako? Jesam, radila sam sa Keldiorovom i sa nekom devojkom iz Bosne, ne mogu se setim tačno kako se zove, ta 2 meča i ne kažem, ok, ja jesam pobedila Keldiorovu, ali ne možemo na osnovu jednog meča, jednog takmičenja, jednog dana reći da li je neko bolji od nekog ili gori. Mislim, ta devojka je svoj kvalitet vrlo jasno pokazala do sada već godinama. Ona, ako je imala devojka, dovoljno tu se poklopi par nekih faktora, momenata, da može neko da izgubi ili da pobedi. Ja na osnovu toga neću govoriti da li sam ja bolja ili gora od nekoga ili za tu kategoriju. Daću sebi šansu, kažem, daću sebi šansu, probaću 52, vidjet ću da li ide. Ja iskreno verujem da mogu, ali nikad ne znaš dok ne probaš, tako da pustit ću vreme, naravno da pokažem. Ako se snađem, super, još bolje, bez skidanja kila da pravim rezultate, ništa bolje. A ako se ne snađem, ništa. I opet postoji i druga stvar, to su trenerske vode, imam neke svoje planove nakon karijere, tako da trenutno je to sve u planu. Mislim, velika je ideja, veliki je neki koncept, ne volim nešto ja pričam o tome, ali to je sve nešto što nakon karijere bih pokrenula i uradila i naravno ta sportska psihologija koja me zanima, bavila bih se time, pomagala sportistima koliko ja mogu, naravno ne mogu nikako čuda da učinim, nema magični štapić, ali mogu da, ako mogu nekako da usmerim i da posavetujem, naravno to ću da uradim. Svakako, moje prošlo pitanje je bilo nastavak, da li sebe vidiš u trenerskim vodama, ali to ćemo ostaviti posle Pariza. Da se vratim na Beograd, nemaš, odnosno nema niko od naših domaćih boraca toliko često priliku da se bori na velikom takmičenju pred domaćom publikom. Kakav je osjećaj bio boriti se pred punom arenom? Ja sam tog dana tako bila pod pritiskom bez razloga, znači potpuno bez razloga. Bila sam van svoje kategorije, radila sam sa devojkom koja je apsolutni favorit, ne sa mnom, nego apsolutni favorit generalno na IGF Touru do 52. I ja sam takav neki pritisak osjećala, da li zato što sam, ja mislim da je taj pritisak tog dana išao iz velike odgovornosti prema klubu, i nekako velike odgovornosti što je moja porodica bila prvi put da me gleda uživo. Oni mene ne prate uživo, generalno gledaju me preko ekrana i ne gledaju ni moje treninge, prosto nema potrebe za tim, ja sam samostalna odrasla osoba, ali imala sam taj neki, pritisak, znam da su tu, vidim ih, vidim ja svojim perifernim vidom sve i onda znam da su svi ti neki ljudi koje ja privatno znam i koji mi privatno mnogo znače. I to je malo bilo onako, to mi je bio, da kažem, stresni moment, gde god se okreneš su poznati ljudi, od sale za zagrevanje preko onoga gde treba da se uđe u meč, na stroječu, da su poznate face, gde god sam se okrenula, deca iz kluba, i onda mi je to malo bio pritisak da se ne obrukam, zato što sam znala s kim ulazim u meč i
nisam želela samo da izgubim na glup i brz način. To je jedino što znam da nisam želela. Znači, i onda sam ušla stvarno fokusirano, dam sve od sebe. Nije mi bilo ono da sam radila opušteno i lagano. Neko bi rekao da nije bilo razloga pod pritiskom, što jeste istina, ali eto, ja sam tog dana osjećala baš pritisak i imala sam takvih par takmičenja, da kažem, u životu da sam tu vrstu pritiska osjećala. Jedno je bila liga naša domaća, bila je i Gruzija, Grand Slam, na primer. To su te neke specifične vrste pritiska. Na svakom takmičenju čovjek osjeća pritisak, ali postoji ta neka vrsta pritiska kada osjetiš duplo veću odgovornost nego inače što osjećaš. Gruzija Grand Slam, to se odnosi na srpsko finale, je li? Tako je, tako je. Nadam se da će ih biti još. Pa da će Bog, mislim, generalno ne samo u moje kategoriji. Evo ja pre svega se setim Majdovi Kukolji, eto, Andreja i ja, i samo bih voljela da se takve stvari dešavaju češće, ne zato što želim da se ljudi iz Srbije međusobno dokazuju ko je bolji, nego će to biti odraz kvaliteta da smo mi konstantno u vrhu. I to bi bilo, eto, sa te tačke lepo, ali iskreno iz ugla tih takmičara ja znam koliko to nisu niti ugodni, niti poželjni momenti, pogotovo da se sretneš u borbi za bronzu na nekom velikom takmičenju, što se masovno dešava, na primjer, Gruzicima, Francuzima. To uopšte nisu ugodne stvari iz ugla takmičenja, ali iz ugla saveza i federacija zaista to govori o njima gde su i šta su. Tako da to je malo, ono, da kažemo, to je druga strana medalje. I poželjni su momenti, ali i nisu. Koja je najvažnija lekcija koju si naučila kroz judo, a da se može primijeniti i van sporta? Da budem strpljiva. Jer sam po prirodi vrlo nestrpljiva osoba i uvek sam odmah sve sad, jer sam vrlo organizovana, vrlo precizna, vrlo konkretna i onda sam smatrala da tako svuda treba, da odmah sve sada rešava se, radi se i prosto to tako ne ide na svim frontovima u životu. Nekad mora se čeka i moment i trenutak i prosto mora se sačeka da sve legne na svoje. Tako da to strpljenje i vera da će biti dobro i to je ono što nas vera u Boga i uči u stvari, da će sve biti dobro i da samo treba da se veruje i kada prosto ne vidiš razlog i način kako da veruješ, ti iz vere u stvari vučeš to strpljenje. Ti veruješ, nastavljaš da veruješ i iz te vere ti u stvari si strpljiv u tom čekanju. Ajde upravo da se dotaknemo vjere, koliko ti znači, koliko te gura naprijed ta vera? Meni je to ključ svega. Meni je to centar života. Ne pričam uopšte sad o judu, judo je skroz po strani, iskreno. Meni je vera nešto što mi je centar. Bez toga mislim da ne postojim ja kao ja. Bravo. Mislim, to je najkraći mogući odgovor. Sad, ne volim sebe da deklarišem da li sam ja ovoliki ili onoki vernik, to nije ni bitno. To ne cenim ja, to ceni onaj što je gore. Ja nemam sebe da ne postoji ranking lista o kojoj će da se govori ko je najveći ili najmanji vernik. Ja samo se trudim da radim ono što je do mene, da ispoštujem maksimalno ono što je u duhu našeg pravoslavlja, a isto tako da ispoštujemo ono što je u duhu ljudskosti, najviše što mogu. Naravno, desi se, uvek kažem, da i ja pogrešim i da ne ispadnem korektna ili da se ogrešim ili šta već, ali se uvek postanem svesna toga i što se kaže, vratim sebe na fabrička time što stvarno pokajem. Mogu li se te medalje i pehari za tebe prebrojati? Znaš što možda... Ne, sad sam u fazi da brojim Grand Slam medalje i koliko god da mi je to lepo, ja sam bila uvek u fazonu, pa kad ću da krenem da brojim svetske i evropske, jer stvarno godinama sam imala taj osjećaj, nije to zavist, ali neka i taj osjećaj, vidi, svi uzmu medalju, ja ne uzmem, svi uzmem, onda tako to te nekad malo izjeda, a onda kako sam postala zrelija i starija, počela sam shvatam, ali ti imaš 25 Grand Slam medalja, neko nema 5, mislim u Srbiji nema niko koliko imam ja,
pa broj ti ono što imaš, nemoj da brojiš ono što drugi imaju. I onda sam shvatila u stvari da treba samo da u svemu vidiš to pozitivno i zaista ga ima mnogo, samo ne, prosto sebi nekad zatamnim taj pogled i vidokrug da ne vidim. To je prosto nevjerojatno kod čoveka, majke mi. Prijećemo na Instagram pitanja. Bilo ih je, pa čisto da odgovorimo i pratiocima našim. Evo, ako su verovatno ovi moji, ja se nadam da nisu ovi moji iz kluba, ali ajde. Bilo. Mirjana Đinović kaže samo legendan pozdrav za gospođu Mirjanu. Hvala Mire, pa znam, pa dobro. Ok, hvala. Viktor Goat, zašto je posle toliko godina provedenih u klubu napustila Crvenu zvijezdu? Da, ovo je pitanje koje se baš često postavljam. Pa u tom trenutku kada sam ja napustila Zvezdu, klub nije bio ovakvog koncepta. Trenutno posljednjih 3 godine, ja mislim da je, posljednjih 2 godine kažem, Zvezda je izmenila čitav tim ljudi, krenuvši od trenera i takmičara, tako da ovo je totalno neka nova garnitura ljudi. Ja stvarno o tome ne mogu da komentarišem, nisam sa tim ljudima nikad trenirala. A što se tiče zašto sam ja u onom momentu napustila, u tom momentu mi iskreno nije odgovarala ni atmosfera u klubu, nisu mi odgovarali ljudi, falilo mi je nekih, da kažem, nekog ozbiljnog rada kakav sam ja smatrala koliko treba da radim da bih nešto uspela, i falilo mi je ozbiljnost, posvećenost i timski duh. Tako da to je jedini razlog, a trenutno mislim da Zvezda je trenutno radi sjajan posao, zaista ovo su totalno neki novi ljudi, nova garnitura, ja mislim da su okupili i što njihovi rezultati govore, tako da baš mi je drago što su te neke stvari promenili i drago mi je što su oni uspeli da se pronađu međusobno i ja sam se zaista pronašla tamo gde pripadam na kraju. Meni je žao što nisam ranije se tamo pronašla, ali dobro, svakome Boga stavi ga na onaj put gde treba da bude u svakom trenutku, tako da ja sam sebe pronašla u ovom klubu i to. Takođe Viktor pita koliko će iskustvo iz Tokija pomoći u Parizu? Pa mnogo, zato što sam ja u Tokiju doživela takav žreb strašan, mislim strašan, to zvuči kao da se borila sa ždajama, ali iskreno neprijatelju ne bih napravila takav žreb, tako da sam imala žreb gde sam pred kola išla na Širin, a drugo kolo sam išla na Bilodid i zaista da uđem u četvrtfinale ja sam morala, mislim, ne znam što, stvarno sam trebala da budem vanserijski dobra i što je ironija, potrefi se da zaista budem vanserijski dobra tog dana, pobedim Širin i u borbi sa Bilodid vodim na 2 kazne gde su me 2 sekunde pred kraj sudije, prvo su doneli diskutabilnu odluku gde sam ja 2 sekunde pred kraj pala na stomak sa rukom manje više izvučenom kod nje, ali bilo je na stomaku. I oni su to gledali i 2 sekunde pred kraj dosudili kao skor, kao vazari. I na taj način sam ja izgubila od nje i meni je stvarno onako bilo, ja sam se iskreno slomila emotivno, ne samo zbog tog poraza, više i zbog celog puta koji sam prošla da bi došla tu gde jesam, da bi me takav žreb i zadesio i da sam se ja sa svim tim poteškoćama i okolnostima koje sam doživala u poslednjih godinu dana pred Tokio i tokom puta i svega, da prosto eto desi se na kraju svega toga samo sudijska odluka da me spreči da ja odem dalje. Mislim, meni onako stvarno mi je to bilo, nije više meni bilo toliko ni do poraza, nego prosto se čoveku sve skupilo. Tako da sad za Pariz spremna sam iskreno na sve. Mislim, na najteži mogući žreb spremila sam sebe, kakav god da bude, uopšte me ne zanima jer sam već to prošla, znači prosto kad nešto jednom prođeš, znaš kako drugi put da se u tome snađeš. Tako da spremna sam i na sudije i na težak žreb, ovog puta sam nosilac, tako da ne može mi dođe prvo kolo ni Širin ni Tsunoda ili tako neko, tako da vidjet ćemo, bit će to Božja volja na kraju. Sa druge strane i 3 godine više iskustva imaš i poznaješ manje više i sve djevojke, tako da sigurno smo da će i medalja da dođe. Viktor pita da li razmatra da posle Pariza pređe u 52 obzirom da je u Ligi šampiona u Beograd pobjedila Kildorovu, jedno od najboljih u toj kategoriji, to smo malo prije odgovorili. To rekla sam, da. Naravno, 48 ne dolazi u obzir. Da.
Pita Marko Jovanović, kako se nosiš sa tim što je Vukan prešao u 90 kilograma? Dokle god sam ja u judu, on neće preći u 90. Znači, moraju budu svesni toga da neće moći, morat će skida kile, Vukan će morat će skida kile. To je ono što smo Matije i ja odavno rekli, zato što dosta je se on smejao meni i njemu dok smo u sauna odelu, tako da morat će i Vukan da skida kile. Upravo Vukan je sljedeće pitanje. Ajde, prvo ćemo ovo za sauna odijelo. Čuo sam da je u Beogradskom judo klub hladno i da zato nosiš sauna odijelo. To je bilo pitanje za Matiju juče. Pa što Pa imaš da... ne, nema veze. To je poenta zato što Vukan ima jednu jako glupu foru koja je mene počela da ekstra nervira, zato što on to priča već, to nije jedno, to ne kaže 2 puta, nego kada ti je najteže i kad skidaš kile i kada ne vidiš na oči više i neko dođe i tako se šali sa tobom, ti bi ga udario možda, ali nemaš snage. Tako da ja sam Vukana proklela odavno da će on da tek skida i da će tek da vidi šta će ga snaći, pa ću pitati ja njega vrlo uskoro. Upravo je to sljedeće pitanje, da daš neki savjet za skidanje kila. Znači, samo da nije neko, ako je pitanje od nekog normalnog, odgovorit ću. Ne, od Vukana. Od Vukana? Pa sauna odelo, da mu ne bi bilo hladno. Da mu ne bi bilo hladno, neko obuče sauna odelo. Jel večeras trening? Šta? Imaš večeras? Nisam da čula, izvini. Rekao, jel večeras trening imaš? Ne, večeras mi je pauza. A Sutra sreća nek pa spri- Vuka nije u klubu, tako da proći ćemo Aha. dok se on vrati. On je kod Majdova na pripremama za olimpijske igre. I na Jahor nije još hladnije, tako da... Da, pa treba ćemo, a i ovdje će mu trebati kad se vrati. Sarajevo je dosta hladnije, tako da neka... Ivan Milošević pita, jel više voliš da radiš borbu sa mnom ili sa Bojanom? Ko me pitao? Ivan Milošević. Milošević, Aleksa, nije Ivan, Aleksa. Iva, žensko. Jo, Ivo. Ni se jednom. Dugo me više nerviraju borbe sa njima da ni se jednom. Znači, svaki dan sa njih 2. Tako da, preskočila bih obe najradije. Dobro. Prijećemo sad na jedan segment što se tiče olimpijskog ciklusa, sad od prije par epizoda pa nadalje do olimpijskih igara ćemo pokušati da pogodimo osvajače olimpijade po kategoriji. Pa hoćemo poći od tvoje, od 48, da mi daš jedno ime, a da je to Milica Nikolić. Znači, Sada pogodimo ko će da osvoji olimpijske igre? Jeste. Ne, neću navesti sebe, zato što ja sebe naravno da smatram da ću osvojiti zlato, ali to je pristrasno i to je jako glupo navesti. Mislim, naravno da sam pristrasna kad to kažem. Znači, izuzet ćemo mene kao da ne postojim i ja ću reći da je meni tu apsolutni favorit, da nisam ja, znači Tsunoda. 6-0. 60-0, ja bi voljela ovaj dečko iz Tajpeja da osvojim. Iskreno, stvarno, ja ne znam, trenutno konstantnijeg borca od njega i ovoga Garigosa, ali mislim da Garigos ne verujem da može da bude prvi, tako da ostaje mi on. Mislim, ok, ja ne kažem da ovaj mali Sardalašvili je super, ali za olimpijsko zlato mislim da će mu trebati malo više od onoga kako je recimo finale izgurao, da nije bio bolji uopšte u meču, iskreno. Ne kažem, ono je voljni moment bio oko njega, ali je ipak kvalitet u tom meču pokazao dečko iz Tajpeja, zaista je vanserijski. 52. 52, nema šta, meni je samo žao što će tu neko od favorita da ispadne prvo kolo koje je meni realno tu za finale olimpijskih igara ili za medalju, ali ja Beuta, zato što devojka nije nosilac i nekog će tako da izbaci u prvom kolu i baš mi je žao onako, ali namestilo se da nije nosilac. Jesi imala s njom priliku da treniraš? Nisam, možda na kampu pre kad je bila mlada baš, ali to ne mogu da računam, imala 17 godina u tom momentu, to je... Ne.
van svake pameti, mislim. 66. 66. Pa ne znam, mislim, ja sam svesna da će Abe da bude prvi najvjerojatnije, ali on nije meni nikad bio favorit u toj kategoriji. Generalno, ne znam, ne volim da gledam taj tip borca, mnogo poštujem njegove rezultate, on je apsolutni šampion, ali nikad nije bio ono, što kažu, moja šoljica čaja. Meni u toj, recimo, u toj kategoriji, ne znam, najlepše judo mi radi Vjeru, ubedljivo, ali mislim da će morati se zadovolji medalju. 5-7. 5-7. Ja bih volila naša Mara, naravno, da bude najbolja, ali to sve zavisi od žreba. Kao i kod mene, ista priča. Vrlo ona i ja imamo sličnu situaciju, ona isto nosilac kao i ja. Dosta nam zavisi i od žreba i od dana. A ako izuzme Maru, meni u toj kategoriji Mimi, koja je devojka se dugo nije takmičila i ne znam zašto. I kad god se pojavi ona otkine takmičenje. Uopšte ne znam na koji način, na koji foru, jer njen judo je okej, ali evo sad je bila prvak sveta, tukle obe Kanađanke, mislim, stvarno, ono, ne znam šta da drugo kažem, ja mislim da ona tu pretenduje ozbiljno da bude olimpijski šampion. Sa druge strane, ja ne bi Sizik tu isto gurnula po strani, jer Francuzi u Francuskoj rade čuda prave. To smo videli do sada milion puta na Grand Slamovima, gde ljudi neverovatno osvoje uvek zlato, a na drugim takmičenjima ne mogu ništa. To je ono, tako da od Francuza me tu nešto ne bi iznadilo, da si Zik ili tako Mimi da kažem. Ja Deguchi mnogo volim i poštujem je i bilo bi mi najdraže da ona bude prva, ali ne znam, vidjet ćemo. Iskreno, ona zna da malo. Kako komentarišeš finale upravo između Deguchi i koji je bilo sada na svjetskom? Pa evo, baš ovako kako sam ti sad opisala, da je Mimi neko ko i senki. Ona nigde nema i tako devojka se pojavi i ne znam ni šta radi u meču i da me sad pitaš, znam da potanja nisko, znam da radi morote, gledam je stalno sve, ali to je sve ništa sada spektakularno i korektno, ali pobeđuje. I to skida masovno dobre borce. Znači, od Đakove, Silve, Sizik, Klinkate, Deguchi, sve ih je pobedila. Ja samo ne znam koga nije. Prolazio je. Da. 7-3. 7-3, iskreno mislim da će Hejdarov. Nije sad to kliše zato što je prvi svuda, ali mislim da će on, ne verujem, da će iko, ne verujem da iko može. Ok, Hashimoto tu, ali tu koga je Hashimoto redovno, ali to nije isti onaj Hejdarov od pre 2-3 godine i sad. Ovaj Hejdarov se vratio, ne znam, mislim, probao je 8-1, nije mu išlo, ponovo se vratio na 7-3, od tad je krenuo nenormalno dobro. Pogotovo od kad je Orujov otišao, od tad je još više procvetao. Tako da... 63. Maklaris, nešto. To uopšte neću komentarišem, žena je legenda od svih muškaraca i žena ikada u judovu, tako da ono. 8-1. Grigalašvili. Hoće li biti finale on i tato? Grigalašvili i Kase? Kase, da. Ne mogu se setim na Gase na koju stranu ide. Zaboravila sam koji je nosilac. 8. Pa, onda će Kase tu da se promulja. Može se promulja do finala. Jer mislim da Kase ne može na Gase da dobije, a Grigalašvili može. Tako da, ok, može. 70. Ma Barbara, iskreno. Ne zato što je naša, što se kaže. Nije stvarno, nisam pristrasna. Mislim da devojka je suva dominacija. Majke mi u toj kategoriji posljednjih 3 godine. Ja ne znam koju Japanku nije skinula, najiskrenije. Ne znam da postoji. Tako da, šta je, druga je ona Grkinja koja ne može ni da je priđe. Tako da, stvarno, ne. Nije ni blizu, nije niko. Ma ne, mislim da tu njoj, sem Japanke, da je neko tu malo iznenadi, nema ko. Čak nema ni one tajmazove da kažeš, ne, ma ja, ništa. Da ti Gahi je, jel Gahi ide?
Pa I jeste Gahi, ali nije Gahi nivo. Jeste nešto ona bila sad skoro bacila Barbaru, pa je Barbara nju na kraju i pobedila u tom meču. Ali, Atla baš končna je bila. mm, 90-ka. ali ja stvarno moram budem pristrasno za Nemanju. Ja ne mogu sad da kažem da će da tu bude neko prvi kad imamo Nemanju koji čovek ima 3 svetske i 3 evropske medalje. Ali ja realno Bekaurija ne smatram da će tu da bude prvi najiskrenije, jer meni je Bekauri baš nestabilan borac. I ta 90 je vrlo, vrlo jedna kategorija nepredvidiva. Ima Murao, koji meni je za Japance isto vrlo nestabilan, nije neko ko je konstantan, nije neko ko je dominantan. I mislim, ne znam, ja iskreno ne mogu nikog da sad izdvojim više nego Nemanju, jer su svi manje više tu negde. Ne mogu, majke. 78. 78, ja bi najiskrenije voljela da bude Wagner, ali velike šanse ima Belandi, jer ona stvarno devojka, ja ne znam baš je nenormalna snaga u njoj. I dobro, Lanier nikad nije isključena tu iz priče, i Japanka normalno, standardno, ali od njih 4, ajde da kažem, jedno je šta bi ja voljela, drugo šta će biti, mislim, ne znam da li će Wagner biti. Ja bi tu pre onda rekla Japanka. One su tih 7-8 uvijek dobre. Hoće li moći Francuz da iznenade 78? Malonga? Možda medalja. Stotka. Stotka? Pa dobro, mi imamo naše kukolja. Ali u stotki tu je ubedljivo dominantan Sulimanidže. Iskreno, Kanikovski, on bi mi bio da je tu. Ja bih rekla da je on sigurno olimpijski šampion, ali pošto nije, ostaje ili Sulimanidze ili Wolf, je li tako? Jel on radi? Ima. Da, on je onda. I on je dobar, gledala sam ga, bio je prvi u Parizu, ja mislim ove godine, ali opet, ok, eto, da kažemo njih dvojice se dvomim, iskreno. Plus 78. A mi imamo našu Comi, brat moj, kako je volao da pokosi, recimo onu Diko, na primer, ali dobro, ne znam, vidjet ćemo šta će tu biti, samo da je bude i dobar žev, pošto nije nosilac, a tu, ako nju izuzmem, tu Stone Akira, ona je u padu, nju čak mislim teško da će ona biti prva. Imamo Diko, ajde kažem Diko, ona će biti dobra jer to je Francuska, to je Pariz, pritom Diko je mlada, nije ispovređivana, motivisana je mnogo, dobra je formi, boga mi, Diko, ja mislim da će ona. I momci, plus. Iskreno, tu kategoriju sam i omrzla. Ne znam, više, ne, taj Teddy Riner, ja shvatam, legenda je stvarno i sve to, ali nemam pojma, vjerojatno, nemam pojma. Ja sam želela da rade Rusi pa da Tasojev bude prvi, ali pošto nije ta situacija, mislim da Rinera stvarno nema, Saito mislim da ne može da pobedi, mislim da mu fali visine, mnogo je nizak za Rinera, baš je nizak i mislim da on tu ne može da mu isparira, tako da pa Riner, nema šta, Francuska je poslednjem olimpijske igre u karijeri. Čisto sujem da su i Francuzi prepustili slučaju da on izgubi od nekoga ove olimpijske igre, iskreno. I da ne dođu Rusi. Ma da, mislim, zaboravila sam i Krpaleka koji uvek može čovjek da iznenadi, tako da njega sam zaboravila da navedem, ali da će biti olimpijski šampion never. Ima tu i Supovi koji bi mogao da... Ne može prići. Never. Iskreno, stvarno ne verujem. Zato što Riner šta je pokazao u ovoj sezoni, ono je stvarno, mislim, zezo se sa ljudima u mečevima. Ja kažem da je Tasojev tu pa da pričamo o nečemu, ovi ostali, ja mislim da... Čak bi mogao i ovaj Bašajev mali možda da mu isparira, ali generalno ovi ostali ne rade taj tip judoa prosto. I miks. Miks? Srbija, šalim se. I stvarno moram zašalim, ali
Mi učestvujemo na miksu, ali Bože me sačuvaj, samo da svi budemo zdravi, pravi, da izađemo s to takmičenja, da nam bude lepo iskustvo i da napravimo što bolji rezultat je moguće, šta drugo da kažem, a miks, mislim da će Japanci ovog puta. Biće Iskreno, ono, jesu Francuzi prošli put, ali mislim da su Japanci i ljuti od onda. Jako ljuti. Mislim da neće ništa prepustiti slučaju, ne verujem, znači nema šanse. morat će da im vrate. A što Da. se tiče vašeg miksa, niko ne radi svoju kategoriju. Samo Da, mi imamo nema- mi smo formalno ispunili kvotu za miks, ali mi teoretski mi nemamo s kim da se borimo, osim Majdova koji je u svojoj kategoriji i Žabićke koja je u svojoj kategoriji. I mi ostale ljude nemamo u svojoj kategoriji. Kukolj čovek u pulsu, mislim, čovek nema 100 kila. Onda Strahinja do 7,3, on je isto, on nema preko 70, 71. Ja do 57, neću ni da komentarišem, mislim, to su devojke, bre, ne znam, mislim, ali dobro, Marica 70, to je smejurija mi, stvarno, kažem, nek bude lepo iskustvo, da mi damo sve od sebe, da, eto, prvi put u istoriji nastupamo na tako nečem i jedino to mogu kažem, da očekujemo išta daleko od toga, mislim, šta znam. Nemam najvažnije pojma. da idete bez povreda, obzirom da će... Pa to, ili ako se desi da do 5-7 radi neka devojka iz 5-2 ili 48, onda je već druga priča, ali devojke iz 5-7 ja nemam šta tražim, osim da se dobro borim. Milice, hvala ti na izdvojenom vremenu što si učestvovala u Judokastu i podijelila sa nama svoju priču. Želim ti puno sreće u Parizu i da se vratiš barem sa jednom medaljom, ako ne i dvije. Aj sa jednom da se vratim, bilo bi top. Znači, Da idemo na sigurno. sa jednom kad bi Bog dao, vidi, i moje sreći nema kraja. Takođe i našoj. Hvala ti Hvala. još jednom. Hvala i tebi.